Pa jeste nešto trenutno malo, ajde da kažem, ja vodim računa da ubacujem i nove kompozicije i jako vodim samo Zvezde Grande. Eto, sad sam otpevala i narodnu pesmu, pa sam dobila i moju, staru narodnu, pa moju, isto novu, tako da prosto nije mnogo zapostavljena, radim svakog vikenda, radim, znači ono redovno svoje obaveze odrađujem, ali što se tiče voditeljstva, to je kao neko novo iskustvo i super mi je prošlo, evo bliži se kraju, nažalost, apelujemo na gospodina Popovića. Ja bih jako volila, zaista. Ipak je ljubav nešto što ja ga imam mnogo dugo prema muzici i stvarno, eto, želim. I želim da od juna meseca na dalje, pa negdje od jeseni, da se stvarno posvetim muzici i da uđem u studiju da dobijem neke dobre, lepe pesme. Pesme lepe, želim, opet apel. I nadam se da će to tako i biti na kraju. To mi je bila želja. Školovala sam se, učila sam glumu kod Mike Alekseća, pripremala sam se za akademiju i onda su me neki veliki glumci malo odgovorili od svega toga. Prosto, znaš, kad čuješ neke druge stvari, a ti imaš jednu viziju od svemu tome, nekako posustaneš. Tako sam i ja, prepustila se muzici. Volela bi da mogu da se oprobam u nekoj glumačkoj karijeri, da probam i to, eto da im kako će to da izgleda kad sam već krenula da nižem sve ove javne poslove. I još nacionalni dnevnik, neki da vodim, bilo bi ekstra, koristim Facebook. Imam dva profila, imam jedan profil koji mi je nastao kao, eto, privatelj, ne nabacujem tamo ti. Imam profil koji je nastao kao, eto, privatni i počela sam da prikupljam svoje prijatelje i sve to, međutim sad je njemu 5000 limitiranih članova i pre 3 dana sam kontrolisala, bila je 16000 i nešto koji čekaju da ih primim. Prosto ne mogu da otvorim profil, znači blokiram i zablokiram cijel računar, samo što se ne resetuje od prilike. I onda ga slabo posećujem, imam svoj privatni i tu su mi stvarno ljudi samo one koje jako dobro znam, koje jako dobro poznajem, koje imam maksimalno poverenje i to je neki moj kutak i onda do 4-5 ujutru ovako ne vidim više pred očima, ali moram da četujem, moram da vidim šta ko radi tamo negde, kilometrima daleko.